U toku su završni radovi na asfaltiranju jedne od ulica u Sinjem Viru. Radove u ovom selu obišao je direktor javnog komunalnog preduzeća Crnica Dejan Stojković. U toku su završni radovi na izgradnji seoske ulice Kralja Aleksandra Karađorđevića u dužini od 80 metara. Ukupna vrednost radova je oko 1 milion dinara. Nastavljamo dakle sa asfaltiranjem seoskih ulica, ostaje nam sutra i prekosutra smo već u Trešnjevici gde asfaltiramo još dve seoske ulice i za sledeću nedelju nam ostaju još dve seoske ulice za asfaltiranje. U pitanju su ulice u Rataru i jedna ulica u Buljanu. Ovo je samo jedan u nizu infrastrukturnih projekata koji se realizuju kako u gradskim, tako i u seoskim mesnim zajednicama, a za koje lokalna samouprava opredeljuje ogromna sredstva.